Dobro, predlažem da nastavimo dalje rad. Da počnemo iz početka. Od službe sam obavešten da je prisutno ili prisutan 21 član ili glas od ukupno 23 stalnog sastava. Za donošenje odluke je neophodno za nju glasa najmanje 12 članova. Glasuju, ja moram da podsjetim, ili član ili zamenik zbog glasanja i utvrđenja rezultata. Konstatujem da smo sednicu počeli 21:33, 15. po redu. Ja za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka na donošenje odluke o obrascima zapisnika o primopredaji izbornog materijala za sprovođenje izbora za predsednika Republike, raspisan za 3. april 2022. godine. Tačka 2. Donošenje odluke o obrascima za utvrđivanje rezultata glasanja na izborima za predsednika Republike, raspisane za 3. april 2022. godine. Tačka 3. Donošenje rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za predsednika Republike, raspisane za 3. april 2022. godine. Tačka 4. Razno. Ko je za ovako predložen dnevni red? Molim vas, podignite ruku. Zahvaljujem. Konstatujem da smo utvrdili dnevni red 15. sednice. Pre prelaska na prvu tačku dnevnog reda, a to je donošenje odluke o obrascima zapisnika o primopredaji izbornog materijala za sprovođenje izbora za predsednika Republike, ponovo reč dajem Marku Jankoviću. Tema je radna grupa za normativne poslove koja je zasedala neposredno pre ove sednice, kako sam napomenuo, i jesu pre prethodne sednice, tako da izvolim, Marko. Hvala, predsjedniče. Pa da se nadovežemo praktično na radne grupe sa prethodne sednice, pored predloga odluke o obrascima koje se odnose na parlamentarne izbore, imali smo na sednici, odnosno sastanku radne grupe, razmatrali smo i predlog odluke o obrascima zapisnika o primopredaji izbornog materijala za sprovođenje izbora za predsednika Republike, raspisanih za 3. april 2022. godine, kao i predlog odluke o obrascima za utvrđivanje rezultata glasanja na izborima za predsednika Republike, raspisanim za 3. april 2022. godine, i naravno rokovnik za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za predsednika Republike, raspisanih za 3. april 2022. godine. I ovde smo se u principu usaglasili sa svim ovim obrascima koji su sastavni deo i jedne i druge odluke. Nije bilo nikakvih ni primedaba, ni sugestija, ni predloga eventualno nekih da se nešto promeni, tako da i u tom smislu je završeno kao i u pogledu ovih prethodnih odluka, tako da i u pogledu ovoga dela zahvaljujem svim kolegama koji su učestvovali na današnjem sastanku radne grupe. Hvala. Hvala, Marko. Otvaram raspravu po prvoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Izvolite, čuli ste obrazloženje. Kao i razloge za donošenje ove predloga odluke. Dobro, hvala vam. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog odluke o obrascima zapisnika o primopredaji izbornog materijala za sprovođenje izbora za predsednika Republike, raspisanih za 3. april 2022. godine. Ko je za predlog ove odluke? Hvala. Tačka 2. Donošenje odluke o obrascima za utvrđivanje rezultata glasanja na izborima za predsednika Republike, raspisanih za 3. april 2022. godine. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog odluke o obrascima za utvrđivanje rezultata glasanja na izborima za predsednika Republike, raspisani za 3. april 2022. godine. Ko je za ovaj predlog? Hvala, konačno smo odluku doneli. I tačka 3. Donošenje rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za predsednika Republike, raspisani za 3. april 2022. godine. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Izvolite. Ako ne, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za predsednika Republike, koji zove predlog, podigni ruku.
Zahvaljujem, konstatujem da smo i doneli rokovnik. Sljedeća i posljednja tačka je tačka razno. Da li se neko javlja za reč? Da li mi imamo neku informaciju? Za sada, što se tiče ovih aktuelnosti, to su najave što podnošenja lista za izbore za narodne poslanike, što predsednik Republike. Za sada nemamo najavu zvaničnu da će biti podneta bilo lista, bilo kandidatura, tako da želim vam ugodan vikend, pa do neke sledeće prilike. 21:39 zaključena sednica.